Jepe Kanal. Znači, fora. Ovaj, on ti ima, mislim, mnogo mesta unutra, da, da. Može bukvalno čovjek da stane. Da, da. Znam čovjek, znam si vijek sam ja ovaj. Da, da, da. Dobar dan. Bok sam čudno udahnuo. Ok, ljudi, jasno mi da treći put iznenađujemo ljude sa Teslom, ali to je toliko zabavno. I obećan će ovo biti posljednji put. Nadam se će ovo biti posljednji put. Priča slijedi ovako. Vraćamo se na sam početak cijele ove priče. Gdje je Amir postavio TikTok kako vozi Teslu i onda mu je jedan dečko ostio komentar kao fazonu aj mene provozaj. Tu je Mladen. Mladen je ono hardcore fan Tesle. Znači ono, on kaže ono da na YouTube i svaki YouTuber koji ima Teslu, on godno zaprati. Prati naši klipa još, ne znam, 2017. 2018. Znači baš dugo, već ima godina dosta. Uglavnom, on je ostio komentar Amilu šta trebam da uradim da se provozim u Tesla. Amil je rekao, ako skupiš 500 lajkova, provozit ću te. Naravno, on je skupio tipa 5 puta više nego 500 lajkova i Amil mu je naravno dugovao. I zbog toga mu je Amil naravno dužan u vožnju Tesla. I tu sam se ja našao u toj priči gdje sam ja vidio taj TikTok i vidio sam taj komentar da je on tražio da ga Amil provozi, da je on pristao. Ja sam bio pozorio, ovo je dobra prilika, ja pitam da iznenadim Gocu. I tako sam naravno ja iznenadio Gocu i došli smo do toga da Amil još uvijek nije stigo da iznenadi Mladena, to je momak koji obožava Teslu. I zbog nekih problema je to on odlagao i kad je već toliko odlagao, odlučili smo da odemo zajedno tamo, da ga iznenadimo. Vidjet ćete sve, klip je presmešan i toliko smo se lijepo proveli u njihovom mestu. E, se osjećaš sad manje posebno? Ja? Mnogo manje posebno, nekako. Kaže, video sam da ti je Dario komentarisao i da želi da iznenadi Berenicu Gordanu, a ja sam njihov veliki fan pa bih te zamolio da središ, da se upoznamo, možemo tamo da idemo u Smedero, ima lijepih stvari da se vidi. A moram pitati mamu. Mislim, bit ćemo iznenadjeni svakako i Tesla, ali više će ti da ga iznenadiš. Siguran sam. Aj, vidit ćemo. Znači, ja ulazim u gepek. Ti ulaziš u gepek? Nero, nema mačaka u Smederevu. Okej, okay, ja pokazam auto, otvaram vrata, ono, i onda na kraju gepek i ti tu, wow, i iznenađenje i to. Trebam da uradim wow. Pa on će ga radi wow i to. Mislim, valjno, ti možeš wow. Si ti ovo dobro promislio? Pa ne znam, nemoj samo ti da otvaraš gepek, nego da on otvori gepek ili ja. Aha, važi. Jo, čisto lepo za tebe. Spremno. Sad ću da isprljam to. Spremno. Ništa, Dario, srećno, vidimo se. Ne otvaraj gepek samo. Nisam ušao, čekaj. Jel ti udobno? A, ovo je jako knap, brate. A ako ne budeš imao vazduha, samo vrišti, ne znam. Ćao. To je bila moja noga, brate. Sorry, brate. To je to, ljudi, Dario, gepek. Dario? Dobro je, čuje se. Čujemo te, dobro je. Dobro me čuješ. A, super. Ja mislim da ima klima u gepeku. Jel ima? Naša koje je fino, brate, sveže. Evo ljudi u gepeku, krenuli smo. Nije tako loš, dobre. A, tu mi svič u torbi, bode me u glavu. Ništa te ne čujemo. Ne, ja vlogujem, opušteno. O, kako da se ne smijem sad. Šta ima ljudi koja vas u životu? A? Wow, to je zanimljivo. Evo, ja ništa kod mene, vozim se u Tesla u gepeku. Klasika, ono, šta je danas, sreda neka. Malo mogu da odspam. Dario, stižemo. Zbog toga. Halo, evo, stižemo sad bukvalno, evo, mislim da smo tu negde. Evo, ne znam da li vidiš. Jel skrećem ja desno tu na tržnom centru ili kako? Evo, vidate, vidate. Jel? Erak, fini. Uđi u telefonu. Eto, stigli smo. Mislim da smo stigli, tako da moram da čudim. Ćao. Ćao. Dobar dan. Ćao, kako dan. Ćao. No, bože. Nerad. Čekao mi kuta srce. Neka i treba. Wow, kako lijepo. Čiš se kao da se pravi, da ga vodiš ti pa? Ne. Wow. Sedi. Viš, sad se on namješta kako ja vozim. Da osjetim malo brzo. Ali kako je čun, ništa se ne osjeća. Žao mi jako ono što sam pitao bio za Darija i za Gocu, da, da. Što nisam mogao da... Ma ne, jako što je odavno. Biće prilike, možda nekad da upoznaš. Ne znam koliko ti nije gledaš, ne znam si... Previše. Previše, a? Previše. Ja sam počeo da gledam bukvalno pre nedelju dana, ono. Od tad nisam znao, sam bio ja čuo da vam pomogu. Gotini su. Evo jači. Su gotivi, pusti, mnogo. Evo jači. Dobri su ljudi, baš. Dario, onako, ponekad malo smrad. Šta mi se znao?
Lijep je ovaj smedrevo. Dobar fora. Evo sad malo dosjetiš, samo malo gas. Da se otkačimo da... Jepa kanar! Znači, fora. Ovaj, on ti ima, mislim, mnogo mjesta unutra, on može bukvalno čovjek da stane. Čovjek, znači uvijek kad sam je ovo. Da, da, da. O, da. Ćao, društvo! Čekaj, ja sam se iću da... Ja si zlomio unutra. Ko je bolji, ja ili Tesla? A, između negde, a? Ajde, ko se hoće slikati? Ajde, ajde, uskačite. Uber, gosti sam bleješ na telefonu. Sprdaj ga malo. Dođe. Šta si smeš? Amile, ovaj, ti kao neki kao čovjek koji vozi Tesla, možeš da daš njemu savjet, da on zna kako da dođe tu gdje si ti sada. Kako da dogura na tvoj nivo. Zoveš mamu, kažeš, mama, ovo mi je omiljen auto na svetu, ako ga ne kupiš, naljuću se. Je, to je to. Šta bi tvoja mama rekla na to? Svaki dan 20 godina i dobit ćeš ga negdje. Vidim je. Nera planinar. O, crkus. Najviše ko se čudi jesu stari ljudi. Kažu što ovo ide, nema zvuka. Čovječ, tako si bio kulturan, mladić i... Zverenko. O, si ga, šta si jeo, brate? Kaži mi što dok. Nero, gdje je mačka? Nero, gdje je mačka? Gdje je mačka? Ha? Gdje, kolika je mačka? Nemoj da izliče sad, kuša. Gdje je mačka, Nero? Vidi tigra, čovječ. Gdje je mačka? Vidi. Oj, oj, kolika je mačka? Gdje je mačka? Vidi, vidi. Oj, joj, vidi. Ringišpil. E, Dario, zaboravio sam ti čestitam što si zaprosio god. Hvat. A ti kažem, to su svi planovi čakove. Aha. Može jedno pitanje za kraj. Da možete čuje ceo svijet, šta bi rekao? Šta bi rekao? Pa šta bi rekao? Kupite mi testu. Svako im da po 1 dolar, a? Svako da, nijem. Ništa, vidimo se. Hvala vam ljudi na druženju. Hvala. Koga sljedećih iznađemo? Hteš da napreš onako giveaway, brati, i zanađem ljude Tesla? Bukvalno. Njera, možda se zaljubiš sad? Da, jesi, čao da ćeš. Ćao. Ovo je malo gubica. Hvala da se kukorio. Možda se jedan možda se zaljubio. Nero, Nero, nemoj. Hla, pazi. Nera. Hvala ljudi na gledanju, nadam se ste uživali. Čisto da vam kažem da bit ćeš nekoliko klipova s Teslom i onda završavamo, bar ja mislim, uskoro izlazi 24 sata Tesla. Aja, znači, to će sigurno svijeti. Također, ti idite na Amilov kanal, kucite nešto Amil Tesla na YouTube ili će biti u opisu klipa. On će da izbacuje puno više klipova na temu Tesla. Već sam ja pomogao da snimim nekoliko klipova. Tako da, očekuje svakakav zabavan kontent. Ovih dana će biti ono, gori YouTube kanal. Znači, gori. Niste svesni što vas čeka. Hvala na pažnji, hvala na gledanju. Volim vas puno. Ćao.